Bilo je leto. Sunce je sijalo, cvijeće mirisalo, a trava bila meka kao jastučić. Na proplanku Cvrčak je svirao svoju violinu. Cvrčak crle svira, u srce vas stira. Pevao je, skakutao i radovao se svakom novom danu. Njegova pesma se čula po cijeloj livadi, a leptiri i bubamare plesali su uz nju. Nedaleko mrav je vrijedno radio. Nosio je semenke, zrna pšenice i komadiće voća u svoju kućicu ispod zemlje. Nije stajao ni minut. Cvrčak ga pogleda i reče: Mrave, dosadan si, cijelo leto radiš, dođi da se igramo. Mrav zastade, obrisa znoj sa čela i odgovori: Ne pada mi na pamet, moram da skupim žarihe za zimu. Ali Cvrčak se samo nasmeja i zasvira još glasnije. Neka leto traje večno, neka pesma teče. Svakoga dana on je svirao. Mrav je svakoga dana nosio hranu, čistio i pripremao svoj dom. Nije se ljutio, ali je znao da zima ne prašta. Dani su prolazili. Sunce je bilo sve niže, a vetar sve hladniji. Drveće je dobilo narandžaste i žute listove. Jesen je stigla. Mrav je ušao u svoju kuću i zaključao vrata. Njegovo skladište je bilo puno hrane, a njegovo srce mirno. Cvrčak je još uvijek svirao, ali bez publike. Zima je došla tiho na prstima i pokrila sve snegom. Cvrčak više nije imao šta da jede. Bio je sam, gladan i promrzao. Violinu više nije mogao ni da drži od zime. Tresao se i gledao oko sebe, ali hrane nije bilo nigde. Po snegu je jedva hodao, ostavljajući male tragove. U daljini je video svetlo. Bio je to Mravov dom. Zakucao je tiho na vrata. Vrata su se otvorila i Mrav ga je iznenađeno pogledao. Šta radiš po ovih noći, pa ti nisi pingvin? Postaću pingvin ako me ne primiš u kuću. Molim te, primi me u kuću da se ugrejem. Mrav je gledao u tužnog Cvrčka. Sjetio se njegovih pesama i rekao: Cijelo leto me gledaš kako radim. Nisi se sjetio da mi pomogneš. Hajde, uđi, ne možeš tako da se smrzneš. Cvrčak uđe, ugreja se i osjeti zahvalnost. Okej, delit ćemo ono što sam skupio. Mrav mu je pružio topli čaj, darđiling sa bergamotom i komadić bez glutenskog hleba sa čija semenom, naravno organskog. Cvrčak se nasmeja prvi put posle dugo vremena. Okej, Mrave, hvala ti na ovom čudnom čaju i hlebu. Pomoći ću ti da sljedeće godine skupimo nešto normalnije. Mrav klimnu glavom i reče: Kada si već tu, sada malo zasviraj. Sada imam vremena da malo uživam u tvojoj muzici. Važi, ali su mi se zaledili prsti. Tako su dani prolazili. Mrav je spremao obroke, a Cvrčak je svirao tiho i nežno. Njegove pesme su grejale dom skoro kao vatra. Bilo je smeha, priče i prijateljstva. Nisu više bili sami. Kada je proleće došlo, sneg se otopio, a trava ponovo zelenela. Cvrčak i Mrav su izašli napolje, sunce ih je grejalo. Radili su zajedno preko leta, skupljali hranu i pomagali jedno drugom. A svake večeri Cvrčak bi svirao, a Mrav igrao uz melodiju. Jer kada se radi zajedno, ima vremena i za igru i za pesmu. Deco, ako vam se svidjela priča, kliknite na like i subscribe. Vidimo se uskoro.